Ovo je život ljudi. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Mogu da se gledam. Kamera je ovde. Sada sam ustao i nalazim se u jednom malom mestu pored Zrenjanina, jednom malom prelepom mestu. Tu sam kod devojke i danas ću da vam snimim jedan veoma zanimljiv video i poučan video. Naravno, shvatit ćete odmah o čemu se radi. Ja kao neko ko snima preko pola decenije, sad će 6 godina. Au, ovo brzo vreme prolazi. Hoću da vam snimim jedan video. Moram da se naučim da gledam ovde, zato što snimam na telefonu. Želim da vam snimim jedan video telefonom, jedan vlog telefonom, jer kao što znate, u zadnje vreme sam dosta uložio novca u opremu. Imam odličnu opremu, imam kameru koja snima u 4K, koja snima u Full HD slow motion 100 frame po sekundi, sjajna kamera. Dugo sam ulagao truda da skupim novac za tu kameru, potom kupio sam objektiv, imam mikrofon, dobro, to je poklon, imam veliko osvetljenje, imam studio, imam sve što je potrebno da snim jako kvalitetne klipove. Mnogo momaka, pratilaca, devojaka koji prate mene, kažu da bi voleli da snimaju i planiraju, ali nemaju opremu, nemaju kameru, nemaju dobre uslove i odlažu, da kažem, tu priliku da se možda izgrade kao osobi, jer zaista verujem da se na ovaj način možete izgraditi kao osobu, upoznati sebe, raditi na sebi, kako na govoru, tako na razmišljanju, na glas. Dobro, to dođe isto. I zato danas snimam ceo dan vlog sa telefonom, sa prednjom kamerom. Ne znam tačno koji mi je telefon, mislim da je Huawei Y5, neki telefon od pre 7-8 godina, i to najstariji model. Prednja kamera ima 720 piksela, ne 720 rezoluciju, tako da to je niska rezolucija. I pokazat ću vam kako ću danas snimiti vlog sa telefonom, tako će se zvati video, da sam malo motivišem i ko zna, možda u budućnosti i da zovem neke od vas da snimite vlog i da mi pošaljete i da ja to gledam u svom videu. To je to ljudi za početak, idem da spremam jaja, da nastavim da vlogujem. Hoću vam pokažem da nije bitan samo kvalitet, bitna je suština i bitno je šta ćete reći u kameru. To je to ljudi, idem da pravim obrok sa devojkom i da uživam u ovom prelepom, prelepom danu. Vidimo se kasnije. Vidimo te dešavanje po prije. Veliki pozdrav ljudi, evo nas u nastavku ovog čudnog vloga. Evo, nalazimo se pored jedne male rečice koja se zove Tamiš. Ovde smo u državi Republika Srbija, vamo je Rumunija. Bukvalno posle 10 sekundi plivanja ja sam u drugoj državi. Još jedna stvar, želeo bih da vam preporučim, da vam predložim da posetite kanal mog prijatelja Saleta, momak koji se pojavio pre otprilike 10 dana u mom klipu. Izazvao je veliku pažnju svih vas, jer sjajan momak i razmišlja i priča, i napravili smo mu kanal za podcast gde će on da snima u buduće podcaste. Ja sam već bio gost i u prvom redu u opisu klipa stavljam njegov kanal. Idite ljudi, pružite mu podršku, lupite like i lupite sub. Već mi je rekao da ima neke dogovorene goste i očekujte dobar sadržaj. Vidimo se kasnije. Evo ljudi, vreme za trening. Danas ću da radim upper body. Našao sam ovde dva panja i to je prednost kada živite u selu, kada živite u dvorištu, posebno kada je karantin. Ok, ovde ću raditi slekove, slekovi koji su uzvišeni, samim tim mogu više da veći range of motion napravim, i radit ću oprilike 5 serija po 15 ponavljanja. Thank you.
onda su ljudi na drugoj vežbi, našao sam neki okvir ovde, od devojke otac pravi vjerojatno neki 100, ovo je, jesmo jedno koristiti, okej, okay. Ovo neću skršiti, da radim propadanje, malo je širi, ovoliko, pa ću raditi u uglu, 4 serije po prilike 10 do 12. Idemo sledeću vežbu, triceps, radimo za triceps, ovdje ćemo se oslanimo i da guramo prilike sa čela, tu negde sa lica, vidjet ćemo kako će još dalje prije. Prelazimo na prvu vežbu za pull, zgibovi improvizovani na merdevinama, mentalnim merdevinama. Druga vežba za leđa, vespanje, bodyweight vespanje. Ok ljudi, vreme je za ramena, radit ćemo viking press, nešto lično kao overhead press, samo malo uže i hammer hvat. Improvizaciju sam napravio sa ovim merdevinama i sa flašama vode. Idemo sljedeću vežbu, sljedeća vežba je za biceps, ovo je najbolja improvizacija, kako iskoristio je bidone vode i medevine, i lepo vreme. Sad sam pravi. Evo ljudi, gotov je trening, nadam se da vam se svidjela ova improvizacija i to je to. E, hvala žena. Ovo je da nazirimo post treninga za radnike. Voda, voda. Nemoj pivo. Dobra pumpa. Evo ljudi, šta ću da jedem. Post treninga, tek malo da se zasladim. I onda idemo na nešto konkretno. Evo ljudi, došli smo do kraja ovog vloga. Malo drugačiji vlog nego inače. Sve sam vam objasnio na početku i hvala svima koji su došli do ovog dela, do kraja. Bio sam tvrdoglav da vam snimim ovo, da vam pokažem da mogu i sa starim telefonom, isto sa prednjom kamerom, da snimim u HD, znači ne full HD. I eto da bude sadržaj koliko toliko zanimljiv. Mislim da je najbitnije kako se priča i najbitnije osvjetljenje. Nemojte ovako da snimate. Mislim ovako već deluje ok, ali osvjetljenje je najbitnije ljudi. Ako želite nešto dramatično kažete, da recimo ovo, onda ide tako isto tako od gore. Ako želite nešto da naređujete, da gledaju vas od dole ili od gore kao ja sam loš, ja sam kriv, izvini.
Eto, to je to, ljudi, ukratko. Nadam se da se neko motivisao da snima. Zanimljivo je ovo kad mogu da vidim sebe. I eto, potrudio sam se. Još jedna stvar, montirat ću ipak na kompjuteru jer nemam više prostora na telefonu. Jedno novo iskustvo, iskušenje, pored sve te opreme koju imam, da se vratim ovako na taj old school, da snim jednostavno telefon. To je to, ljudi, lupite like za trud i napišite šta mislite o svemu ovome i kako vam se svidio trening, zaista sam potrudio. Snimit ću vam još nešto zanimljivo ovih dana i to je to, veliki pozdrav, ljudi, i vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao! You're one of a kind. One of a kind.